Veliki pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Da, tako je, ovaj klip obavezno svi lajkujte danas, igramo GTA 5 trke i sa mnom je danas tu ko? I Impe tu s vama, znači tako bit će je, ludno. Tako je, uglavnom da, da ja uzmem ovo sve što mi treba. Oj, kako će ova trka da bude luda, to druže, nije normalno. Superstan 101, uzeo sam nekog, hashtag 3. Jes, tako je, znači uzeo sam, vidite što nešto sam uzeo. Majmuna, šta je uzeo, ljudi? Ma nije to Impe u redu, ba budi, ali youtuber čito uvalja ga banal. Ma vidi budala je šta je uzeo. Što sam ja budala, sad mi reći što sam ja budala. Pa što si to uzeo, vidi, ja mislim moram polako da sletim. O, ljebe, oho, oho. Vidi, odmah sam komitovo suicide, pa nije fair. Ne, ispravljaj ga, ispravljaj, to. Šta je ovo jebote trka, vidi Impe trke, majke. Ne mogu da ga ispravim. Jel mene jebe koji youtuber? O, ljebe, meni se sve čini da je ovo trebalo za motore ljudno, a ne za ovo. Evo glupa trka Šone. Šta je glupo, šta hoćeš pa? Ej, ne možeš biti gluplja od onej tvoji nutrije života, jebala ona. Nije ona moja, baš je ona moja, dobra. YouTube, vidio, za baš ti se ono... Ekstra, vidio, pa ima li ovdje nešto drugo zanimljivo, ne samo ovo sranje. Nešto ti meni poče koji ipucat, ali ne vezi. Opa, ajmo. Ma čuj, pala. Oj čovječe, ne znam, aha evo ga, tu je checkpoint, tu. Gdje je sljedeći checkpoint, gledaj. Koji je checkpoint? Ha? Koji je checkpoint? Ne znam, nija, sedmi. Op, tu uspio sam, ja ne znam što se dešava, brat. Znači ovdje sam sam u zraku čovječe, ja ne vidim pola ovdje ovog. Izlet ja smapim. Uj, neđe ovdje. Tu, pokupio sam, ajma. Pa staj, ovo nije valjda ovo sve vrijeme ovako. Čitava trka, a nije, evo ga, ide se negdje vamo. Impe, nešto mene uspori ljudno. Tako i treba da te uspori. Šta je ovo youtuberba, o čem se ovdje radi, šta se ovo dešava, znači, nemam pojma, nija... Glupe trke, znači, što ne najglupije trke izabira. Ne može, i, youtuber, znači, Impe majmun. Stvarno je ček ispao majmun, znači jebao me, ček startovu trku, igrali smo, snimali smo i sad vremena sam za njegov kanal. Ljudno, ja mogu 40 puta snim klip. Šta je ovo, pa zar ima još? A, šta ovo treba... Jel me jebeš? Ne može ovo moje guvno da potigne se dogo. Kako ovdje Šone, kako ovo da prođe? Šta kako, moraš zaobilaz. Zaobilaz mu, aha. Baš, ja zaobilaz. Neće, ali će ovdje wallride znači rad. Kakav wallride? Jaj, pa Šone, ovo može da pukne. Ej, majmune, dobro jutro, Kolumbo, ej, malo sam ga sjebo, nisam htio, jebi ga, youtuber. Pa što nije puklo kad si ti prošao? Pa šta će pući, pa puklo je glupane, ali se valjda, puklo je, kako nije puklo? Ma bježi glupost. A bježi, ba ti si majmun, ti ne znaš ovo igrat. Opet ovdje, ljudno, znači tek smo počeli. Bježi. Ovo tek počeli. Ovo tek počeli. A? 1823. Imam još jedan checkpoint i finish. To, bože, hvala ti. Ne, sad što i ti vinaš, ja će ran. Hoć. Ajmo ga, kraj! Ako on vina, znači ja će ran, ja više ne igram. Kraj. Jel vidiš ozbiljno ti kraj? Vidim. Joj, majmune jedan. Nemoj da završio Impe, zaklećite. Vidim kraj. A? Evo ga, finish. To, pobjeda! Šta volam to, sinek, ja prošao, znači mogu ti DNF dob sad, ljudno. Al nećeš, ja mislim da nećeš, mada ja navijam za to da dobiješ. Kako je krenulo, samo tako, 20 sekundi imaš burazeru. Gdje je sad ovo? Gdje je ovo sranje? Desno. Tu jebem ti sunce, pokupi, frajer. Neće dob DNF. Hajde. To, 10 sekundi. Ajmo, 9, 8. Hajde, gdje? Dobro je, uspeće, ne vezi. Prešo, ne ima DNF za mene. Jebem te, Impe, međede u usta, ne vezi u tjuberi. Šta je? Ništa, majmo, idemo na trku, marš. Broj 3, hajmo. Nije broj 3, broj 2, budu li tebi je broj 3. Idemo na trku broj 2. Dobro došli ljudi, Sam King Slide, znači idemo. Tako je trka zove, jebena je dobola, ne znam. Ovo, ma šta ti ovo je lagano za mene, znači sve lagano. Šta si uzao, majmune? Vid mene šta sam uzao. Boli i tebe uvoba. Konju jedan, rekao si mi da uzmem onog najvećeg. Pa šta ću druže, hljebe. Aj, govno jedno. I ja inače igram sad u prvom nizu, zašto? Zato što sam šta pro. Tako je, svi pišete dole hashtag Šone pro. Pa što mi nisi rekao da uzmem tog? Pa što bi te rekao, druže, ovako sam te malo zajebio i ćao. Ozbiljno, youtuber, znači idemo u prvom nizu, bježi majmune. Neću. Bježi jebo ti prvo lice, ja više ne igrao u prvom licu. Sad sam igrao i neću više nikad. Ide ovo, koliko je govno. Ajde, vozi jebo te offroad i karna i pip. Aj, koliko je. Šta bolan, koliko je, pa vidiš, nije ni ovaj, kod mene ništa manji međede jedan. Ma nije malo sutra. Kako bolan, gdje je manji materi? On još ima 6 guma, ovaj moj samo 4, vidi. Dobar ti taj, dobar, pravo, ajde samo ti tako nastavim pe.
Joj, trebalo pravo. Si me zezno, trebalo. Što sam te zeznuo, majke? Druže, ja vozim svojeba, mene ništa ne zanima. YouTuber, nemojte zaboraviti lajkovat klip. E, i pištem dol, prošli klip se fantastično podržali. Pištem dol, jesu kakvih zbog jo... mene, zato što sam ja pobjedio. Ti pobjedio ja. I sad bježba majmune, ja ću YouTube, ali ljudi podržali mene, zato što sam podržal. Ja fino izriječe. Vi, meni se propio, e, hvala. Vidi, pa govno jedno najveće. Ljudi, ma boli mene uvo, bazao, slušaj, pištem sad dolu u komentarima, znači ovako. Da li želite da skroz, baš, mislim skroz, ono, baš počnem snimat onaj Death Runove, znači aktivno, da počnem, znači, znači hashtag da, ne žalim nikoj. I ko, znači, ko to napiše, ja ću mu provat srce na komentaru, što ti ma laže, vidi, samo vas zezam, ljudi. Pa idi budalo, idi pogledaj posljednji klip, nemojte se prodavat za šanetovo srce, majmune, znači ne prodajte se. O, pa nek se za tvoje prodaju majmunčino, koliko, na kojim checkpointu majmune? Ja 20, ja 20, checkpoint, idemo YouTuber, samo jako, samo, samo hrabro, samo jako, ajde, razumiješ? Prni. Šta, tako. Aha, i ti prni. Eto, i on bi Amanda prni, ali ne ide, YouTuber, znači šta je tu, šta da se radi. Joj, da sam proletio dol, ranio bi se sad, znači, bože, udario bi sam sebi šamar, trebao jedno, dva, tri puta i ćao, puj, razumiješ, tu nema zajebancije, nema priče, ali idemo mi dalje, samo jako, samo hrabro, impe, ajde, govance. Ajde, molim te, znači, stigni, stigni, ovo moje govno neće da, da prni. En sad. Op, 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 dobar, do, ne, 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 pas, ne, pas, dobar, do. Op, održ se, održ se, joj, valja ovo YouTuber balansirat, ba, valja ovo balansirat, nešto bi se počeo i trez kamera, doba, dobla, aman, pa srčan, jel trzal se nekako? Nećeš, one, ne može ovo moje, jedan se penje, debala, znači, čuj, kako, ne prvo može, jedva ide, eto. Ma idi, kod mene lagano, ba, mene ništa ne zanima, druže, tu što se ti malo zajebu, nisam ti ja kriv kad sam ma, te rekao. Ma ti si me zajebu, znači, ti si me rekao da uzmem onog većeg. Koji, pa većeg, evo ti većeg. Mš. Mi budali čovjeka, YouTuber ba, šta je ovo, kako je ovo vrijeđanje ba? Op, idemo, idemo. Op, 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 to je to, joj, ali sam pro YouTuberi. Šta je ovo, jeboli te sunce u pičku? Tako a, treba, impe. Znači. Tako treba. Au, jebani smo. Neka, neka. O, olo, ovo je za motore. Si. Ovo je za prešu motore. Prešao si govno jedno. Nije. Ma kurat, nije, vidi ovo ubala. E, sprešu? A jebem ti trku, ima neka, ti, neka, na, neka, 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 tako ajde, treba. Ajde, hoćeš se rispuna, tako te rispunim. Tako treba, jebem evo me, Šone! Šta radiš ti tu? Evo o, vidi me! Ovo, opet! Opa! Bježi, balan, bježi. Opa, opa! Opa, ja, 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 sad ćete gurt, sad ćete gurt! Nemoj impe. Jes, dijete majmun, to, jesi majmun. Zato treba veći, vidi, ja uspijevam lagano. Hashtag impe, ja uspijevam, Šone. Hashtag impe, sprav, slobodno vidi ovog komenta. Šone, uspijevam, zato treba ovo veće. Pa šta veće, glupane, isti su oni skoro. Nisu isti. Ne, balan, šta nisu, čuti. Uspio. Čuti, balan, uspjet ću ja. Uspio sam, idemo, čao, Šone. Čao, goodbye. Šta, balan, ja. Čao, evi ja idem, evi ja idem. Odo ja, e, otišu ja daleko. Joj bože, joj bože, jebem ti trku, imate jer neću je ni igrat, neću goni u pisu, karma. Ma jebala ti karma, saš ti vidi za tu karma. Karma is a bitch, my friend. A što ti vraćaš, ti kažeš uspio, a vraćaš se nešto. Pa uspio, ali ide ponovo gore. Šta bolam ponovo? Pa evi može i ovaj mu, jebu mu ja mater da mu jebu. Može, ali al, za godinu, ono, znaš, trebaš čekat. Šta za godinu, evo vidi jeboti njemu mater, već sam se ja malo zajebao, malo. Džaba, što ide, ti ćeš DNF da dobiješ. Pade ja, pade, jebem li ti sto trka i najgori, najgori ovaj džip, šta je ovo čudo, znači, kamion, neka, neka ti meni kažeš, uzmi već, eto ti sad. Eto, pa dobro, ne, ne vezi, ja namjerno sam ja to htio. Jesi, jesi, namjerno, tako, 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 tako. O, ja tek sad skonto ovaj wallride ispred. Jesi ti to sad na wallride? Ja! Jel me jebeš? O YouTuber ne može... A, imam ideju kako će ovo prići. Kako saš ti vid, saš ti vid, šta tebe briga kako ideju ba? Saš ti vid. Ma majstor, prešao i wallride ispred. Prešao ma tako je, tako je. Ma ja si neko, ja meni dalje. Ovdje na pdop. Idemo bože moj, bože dalje. Moj, šta je tu je? Ovaj, šta je tu je, jebi ga, znači šta da se radi. Šta je tu je, da Šone, sam se sjetio nema ranije. Pojma da je igrao. Šta da, da sam se sjetio ne? Ranije šta? Za ovu. Pa nemoj, igraj, igraj kako se igra, znači nemoj čuti, da čitiš. Ba, čuti, uvijek, stop, uvijek šta je bio čitim, majmune. I volio da idem ja putem kako treba, sam s druge strane. Ja. Šta ja, pa ja, pa ja, ja, ja. E, uvijek bi volio da čitu ovu igricu. Ajmo ljudi, sad! 3, 2, 1! Šone, DNF! Ma bježi majmune tako, jedan, tako, nije tako, tu redba. Tako. Nisam, stvar, vidite, ja sam njegov... Nije još, nije još. Morat ćemo ponovo da brojimo, morat ćemo ponovo da brojimo. Vid sad hoće, jebo li ti pas mati jer sad hoćeš.
Pa što nisi malo prije htio? A će kurac mu. Op, op, izvrnu se. Koga jebe YouTuber, ja sam failo. Dan, i DNF je pa za ljude. Pa ti meni reci, znači, DNF... uzmi tog većeg, ja uzmem većeg. Hvala Šone. Yes. Šone, hvala puno. Hvala puno, uzem sam većeg. Marš moj mučino jedno. Evo ga, 3, 2, 1, 0, Šone, DNF. Šta je tu je YouTuber? Idemo dalje, život ide dalje. Znači, šta gotovo. Je tu? To je to što se tiče ovog klipa, iskreno stavljam se tu život. Ako jeste obavezno, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i veliki, veliki pozdrav od Šoneta.